Dobar dan i dobrodošli u još jednu neološenu proveru polovnog vozila. Nalazimo se u Novome Sadu gde smo našli konačno Passat B6. 2.0 TDI, manuelni menjač i highline oprema. Tako da, jedva čekamo. Nadam se da će imati lubenice, nemojte te fore o lubenicama. Ljudi, karavan je porodičan auto za svaku preporuku svima koji žele ogroman gepek, duža putovanja i čestu posetu mehaničarima. Šalimo se, naravno, čovjek upravo sada stiže, idemo da sačekamo našeg prodavca. Neomašćeni. Neovlašćeni serviser. Dobar dan! Dobar dan, gospodine! Zdravo živo, gospodine moj, dobri! Moje poštovanje! Moje još veće poštovanje, kako smo? Mirko, drago mi je, evo, dobro, došli smo da vidimo vašu El Grande makinu, ovog Passata Šta B6. Plava laguna, laguna ljubavi! Pogledajte vi ovo, ovu podu. Zaista, evo, na prvi pogled da vam kažem, auto je, piše na oglasu 2008. Op! Šta je ovo ovdje? Objasnit ću ti malo kasnije, malo je rano za to. Vidim da si dečko na mjestu. To bi rekao odmah. Da. Ovo je jedan ljubavni sportski automobil. I onda, znaš, tako kad dođe leto, onda ja izađem sa svojim Passatom. Dođem ispred neke, recimo, baštice. Znaš, ono, dođu pet drugarica da se pije kafućino i to. Vi izbacite ključ od Passata na sto. Ma kakvi? Pa ne znam, vidi se da si zelen. To je auto za tebe. Objasniću ti i zašto. I sad, parkiraš ispred razumeš, te njihove... Baštice. Baštice. Dođeš ovako, samo dozvoli. Dozvoli da pokažem, evo da pokažem pred kameru. Stavi se noga ovdje. I onda uzmeš 100 evra, može i 50. I brišeš cipele. Zato je to meni. To je znači udubljenje od vaše pete. Tako je. Možda sam malo više puta to pokušavao, da li ćemo ikada biti u mogućnosti da sa 150 eura, ja sam automehaničar, ali... A možeš uvijek. Pozajmi majku mu. Pa ima posla, svakako. Da. Video sam da je ovaj auto 2008. godište, 2.0, manuelni menjač. Recite mi, koja je kilometraža na vozilu pre svega? Da. Znači... Da. Originalna? Original sve, mislim da... Bože, ne bavimo se falsifikatima, ovo je originalno vozilo, ovo je Njemac pravio. Ima akustiku ovdje, ima zaista. Ja kažem, to je muzički auto, to je jedna prava dama, plava laguna ljubavi. I vidim da ima parking senzore. Da, to su senzori za emociju. Aha. Emotivni senzori. Recimo, baš pre neki dan slušam radio i krenem ova pesma. Nedelja i svi ste tu, sve podsjeća na sredu, na sredu. I ja pustim suzu, brate moj, i upale mi se brisači. Senzori, razumeš? Oni me sve, to ti kažem, ima senzore za nabosti i senzore za plač. Neverovatan auto, neverovatan. Pa kako, to mi je zaista drago da je u tom... Ne. Vidim da je paket opreme ovaj highline paket to opreme. To je zbog njegove visine, dođi do nas da ti pokažem. Vidim i da je prednji deo... Vidiš ti kako je on podignut, vidiš kako je on kočoperan, on je veoma... Ovo je boki, cijela raširena šaka ovdje. Highline, visoka linija, highline. Aha. Znači, on je kočoperan, on napada. On napada u... Nije onaj, znaš, ili ovi što lubenice nosi. To sam htio da vas pitam, da li u autu ikad vožen kontingent lubenica? Ne, nikad. Zašto bi? Pa, ide, kruži ta priča. Ja ne bi zaista, ako kupim ovaj automobil, da me neko karakteriše kao lubeničara, jer ja bi ovaj auto uzeo zbog porodice, ima malu decu. Vidi, nešto ćeš imati malu decu, nego ćeš imati ljubavnica toliko da nećeš znati šta. A ovaj automobil je upravo zato i osmišljen. Zašto? Nije to sanduk zbog sanduka, nego... Obara se sedište i imaš francuski ležaj za dvoje, troje. Znate, ja sam želeo da vam kažem, nevezano zbog cene, eto, ja vredno radim, marljiv, imam decu, pa eto, kad dođemo do cene, da čisto uzmete to u obzir. I potrošili smo se dosta i nezgodna je godina. Vidio sam da je baš jaka cena, ali kad dođemo do... Volio sam našeg sina. Pa imam i ja decu, majku mu njegu. Da.
Da. Nemoj tako. Da. Ako ćemo decom da ratujemo, onda imam i ja decu. Jeste i to što kažete, sam me Boki uhvatio debelo za ovo. A recite mi, možete dignete haubu i da upalite auto, da čujemo... Ja imam ovog mog nećaka, on mi to sve završava. Evo ja ću, evo ja ću. Ja pravo ti kažem i ne znam, a tu je negde kažu, vidi, hauba nije otvarana od kad je kupljen auto. To je nepokvarljiva roba. To se ne kvari, ljudi. Znači, nema potrebe da se diže, nemaš potrebe za tim. A, iskreno da vam kažem, ja sam izuzetno vidi, zadovoljan. Vidi, stvarno ima motor. Ja sam izuzetno zadovoljan kad je prljan motor za prodaju, a kad nije opran. Ono što je zaista interesantno oko 2.0 TDI motora jeste da smo imali nekoliko generacija ovih motora. Pumpa, dizne su bile najčešće koje smo mogli da vidimo. Ovo se kod svakih modela odvaja, na automobilu je 280.000, a zapravo koliko hiljada kilometara je prešao ne znamo ni sami. Jedan segment, drugi segment, treći segment. 2.0, pumpa dizna, vidimo s ove strane da je padala ova ovde sunđerasta materijal, da je pada svuda, ali zapravo, sem ove klapne gašenja EGR-a, sve manje više suvo. Gospodine? Vidim da je motor izuzetno u dobrom stanju za 282.000 km. Pa ja vidim. Ovo se rasturilo skroz, što je dosta čest slučaj kod svih motora, ali s ove strane da uglavnom vidimo Boki i da curi turbo na usisu i da ima neki stari, vidim da je auto koliko toliko nije motor pran, ali u dobrom je stanju. PKK ste promenili, to je jako lepo. Sa zadnje strane je sve okej, okay, ali ajde da popričamo o turbu. Boki, ovde imamo turbinu koju možemo da vidimo već odavde, i njen aktuator ovde. Već odavde možeš da imaš neke naznake, da upališ lampu i da vidiš da li taj turbo curi. Ovaj ovde vlaži, ali ne mora da znači da je turbo u problemu. Odavde dolaze uljane pare koje se ubacaju ponovno u turbo na usisavanje i onda često ljudi pogrešno protumače turbo kao slini, pušta ulja, a zapravo to je sve od poklopca ventila Iberlauha koji ulazi unutra u turbo. Jako dobro. Vidi, pa i devojka od česte upotrebe pa se pocepa. Pa i normalno je da je auto, i ovo ipak je ovo agregat, nije robot. Jest, sve je to potrošena roba. Sve ima roba. Dušu. Sve je potrošena sve ima roba, dušu. Pa nemoj... i mi sami smo potrošena roba. Pa to ti kažem, pa pogledaj sebe, pa kakav si bio pre 20 godina. Jeste. Mlad, lepo, ovako stajao, a sad smoki, ništa, a? Jeste, to je tačno. Jeste u pravu, pa nemoj... Jeste, u potpuno pa nemoj tražiti blaku, ja ću fantastičan agregat. Verujte ljudi, agregat je... Bomba. Zaista ja, održavanje ovih automobila, pogotovo sa manualnim menjačem, ja sam prezadovoljan. E sad, ono što mene interesuje, ja ću polako početi ovo da slažem i da vam postavim jedno pitanje, ako biste mogli mi dati, naravno, odgovor. Interesantno je, niste specifičan vozač, ovo su kao puzle, ovo je kao ono, Boki, složi ono, Lego kockice. Interesantno je da mi niste baš autentični, nije srpski junak, nego vozač Passata. Niste mi baš autentični, čime se bavite? Pa valjam neku robu. Trenutno se ne bavim ničim. Muzičar na službenom putu. A, to je, gledao sam film. Korona ovo sad. Gledao sam film. E, pa sad sam trenutno u toj akciji. Nema okupljanja, nema veselja. Inače sam radio svadbe, krštenja, odlasci u vojsku. Sahrane možda? Masovne možda? Masovne svakako, ali i odlasci u zatvor. To su izuzetno jedna posjećene manifestacije i mnogo... Ispraćaj u zatvor, što se kaže. Nekad je bilo ispraćaj u vojsku dok tako, smo imali vojsku sanje. Znaš kako sad se vesele kad ispraćaju u zatvor, nevjerovatno. Da li imate neku servisnu knjigu vozila gde bi mogli da pogledamo održavanje vašeg automobila? Jel to sad baš mora? Mislim, imam, ali kod kuće mi je. Rado ću ti dostaviti mailom. Imate u elektronskoj formi? Čuvate okolinu? Pa slikat ću telefonom pa ću ti pošaljem. Pa dobro, svakako bolje za očuvanje. Imam, debela je svesko. Ej, Njemci su to, čovječe. Pa jeste, ja bez veze tražim dlaku jajnu, ne znam šta verujem je. Verujem i da ima sve, čovječe. Strašno. Ako nije problem da malo samo ovdje bacimo oko, vidim da su šire felne, pa da vidimo ovako oko trapa, diskovi su već na prvi pogled krivi,
pločice su stavljene na koliko toliko krive diskove, ali svakako održavanje trapa i kočnica BMW-a je dosta jeftinije u odnosu na Volkswagen je dosta jeftinije u odnosu na BMW i na Mercedes. Što znači da ne samo da ima mnogo autoplaceva koji prodaju polovne delove za Volkswagen, možda su pored Alfe i Italijana jedni od najmasovnijih polovnih rezervnih delova koje možete nabaviti. Tako da ako ne nađete nešto i nemate sredstva za novo, možete zaista se izvući sa polovnim. Što i nije tako loša opcija ponekad. Da li je auto zaista ikad udaran ozbiljnije? Emotivno da, ali fizički ne. Bilo šta ga je najviše pogodilo? Pa emotivni ljubavni lomovi. Toga je, načisto ga je polupalo. Znači, ovi senzori, emocije su se palili non stop. Neki kažu da, pošto se ovo po nomenklaturi automobilske industrije zove station wagon, a neki kažu... Station wagon. A neki kažu da to kod pravog vlasnika može postati takozvani pussy wagon. Da li je auto nekad menjao formu? Ne znam, ja sam učio njemački, ako može ich bin spreche na njemački, rado ću te saslušati. Bisschen, aber ich weiß nicht. Verstehen. Natürlich. Ja. Ja, genau. Aber so. Ja, aber so, was meinst du, meinte? Alles klar, ja, alles gut. Ja, genau, ja, ja genau, geradeaus. Ja. Ja. Viš da može, viš da se, čim kreneš zaista u Njemački, to se ljudi srode, zaista to se ljudi približe. To... Od ja vidim da ćeš ti kupiti ovaj moj auto. Pa to ćemo da vidimo još, ali od ovakvog čoveka treba da se kupuje Passat. Od ovo, ej. Boki, kako da ne veruješ ovom čoveku? Ne, to je to. Kako da ne veruješ ovom gospodinu? Ovom gospodinu sa gomilu zlata oko vrata. Ne, nevjerovatno. Ne, mislim, zaista... Slušaj, ja ne bi sad da ti prodajem priče kako ga je baba vozila i to, ali stvarno ga je baba vozila. Kožni sicevi, da kažem, kožna sedišta. Mi kažemo... Imam kožura. Neke, imam neku familiju u Bosni pa kažemo sicevi. Vuče malo poreklo. Vidim da ste stavili ovu, ne baš toliko skupocenu, ovu navlaku oko volana koja bi pokrila eventualno koliko je zaista... prešao automobil Boki 2008. Sad ćemo vam reći jednu interesantnu stvar. Ono što najčešće ljudi rade kad uvezu automobil jeste da urade Boki volan, ručicu, promene ove dugmiće ovdje, promene eventualno to što se habalo od burme, od raznoraznih stvari, ako treba i ovaj prekidač ovdje se često menja Boki jer izgubi, postane beo, skoro skine se farba kompletno sa njega. E, i vidi ovo, ručna kočnica. Ručna kočnica na ovom automobilu je čest problem. Toliko u jednom momentu zablokira da ne možete pokrenuti automobil. Rešenja postoje ili da se kupi, da se kupe nova klješta, ili da se remontuju, ili da se kupuje polovna. Ali šta je problem s ručnom, Boki? Problem sa ručnom kočnicom je što nije na sajlu, nego ima elektromotor sa malim zupčastim kaišom kao brojanicom koji zavrne pločice koje stegnu disk. Tako da treba obratiti pažnju na zadnje pločice. Gospodine, da li ste ikada imali problem sa parkiranom ručnom kočnicom? Biću iskren, imao je problem. Da, često ali problem. Nije skup, nije skup. Znači, završeno za sat vremena, sve je okej. Okay. Dobro, to je bio mnogi neki... ljudi misle da je vožnja ovog automobila izuzetno skupa. Međutim, greš. Nije. Ja se slažem, potpuno. Krajnje, tako da, zbilja, potpuno. Ako ćemo iskreno, od srca i to, mislim, stvarno auto jako se malo kvari. Da, da. Pogotovo... Sada ozbiljno, sada ozbiljno. Ne, kompletno ja sam ozbiljan. Za svo ovo vrijeme koliko ga vozim, vozim ga jako dugo. 2008. je, kad je uvežen uopšte, ako je 2008. godište, 2008. vi ste ga uvezli više tamo u papirima nego... Kod mene je nekih 5-6 godina. Pa naveli ste drugačije godine, ali nema veze. 5-6 pusti godina. To, pusti to što internet piše. Pišu gluposti, razumeš? Jest. Nema tamo veze, nemoj da veruš internetu. To je najgora stvar u današnjici. Ljudi se leče preko interneta. Sad moram da skrenem temu sa ovoga. Znači, nemoj to da radiš. Jeste. Kaže, boli me nešto u grudima, ukucaš, boli me nešto u grudima i ispadne da već si gotov. Već si umro, ima 2 mjeseca, razumeš? Da, samo niko nije prijavio to. Pa to ti kažem, da tu nemam vjeru šta piše. Zapravo... Auto je prva liga, vidi, veruj. Znači za sve kako? Ove godine koliko ga vozim, izdala me upravo ručna kočnica. Da? Vjerovatno zato što je uopšte nisam nikad koristio, možda je i to bio problem. Da. I znaš šta je još jedna stvar otišla? Mali elektromotor koji se nalazi u rezervoaru.
To je sve od kvarova. Odlično. Odlično. To mi je drago da čujem. Sad ću vam otkriti jednu tajnu, pošto vidim da ste jako ljubazan i fin gospodin. Moram da ga zaprašim malo previše pita i previše zna. Ovaj gospodin, nadam se da auto nema taj beli dim, nismo ga ni palili. Samo moment jedan. Je li ključ unutra? Ključ je kod gazde. Ja mogu da ga upalim kad ste već taj dim dunili? Veži konja, deti gazde. Moram da ga naprašim, ovo je previše zna čovječe. Da samo upalimo auto da vidimo, Boki, ako izbaci plavi dim na ovom prvom paljenju, sagoreva ulje. Stani ti tamo, brate, da vidiš. Ništa! Ništa! Ajde da probamo plivajući zamajac kad budemo gasili, pošto je ovaj auto akustičan, da vidimo kad ugasimo bez kvačila šta će biti. Dobar je. Ništa. Boki, meni se ova priča sve više i više čini kao dobra. Sada ćemo čoveku otkriti naše namere. Vidite ovako, gospodine, da pređemo konkretno na stvar. Slobodno. Gospodin iza kamere i njegova družina, oni su metal svirači. Oni sviraju metal. To su zajbani. A ja radim sa metalom. Ja radim sa metalom i družim se sa metalcima, mislim sa tim momcima koji... Jasno. I sad, nama treba zapravo ovo za bend. Kaka žena, kaka deca, to je bila samo priča, ali ste me toliko osvojili vašim emocijama. Ja sam tebi toliko... vidio, ja sam, tebi je vrcala emocija. To ja je, to sam izocio. Mičio da idem na priču o to deci. To je pravi auto, za tebe. Ja kad sam krenuo priču o deci, ja sam bacio pijuna i uradio sam takozvano to sicilijansko otvaranje, ali ste mi vi odmah rokadu, odmah sam, imam pa i ja znaš, decu, to, tako da ću vam otkriti sve. Imaju bend, to su metal svirači koji žele da kupe, njima treba bubanj, da stave bubanj, pojačala, gitare. To može, ceo orkestar, ja sam ove moje napakovo više puta, sve i gurnem unutra, oni metalci, dam im po jedan smok i to je to. Odlično. Odlično. Veruj, znaš šta sve može da se spakuje u gepek? Katastrof. Jel možemo da samo vidimo gepek i da formuliramo cenu i završimo? Imam neke devojke u gepeku, pa ne bi bilo zgodno. Jel, ne, znači da... Ovu plavu ne diraj, ovu crvenu pitaj. Ne snimaj, ima sad, moramo isprazniti gepek. Moramo isprazniti gepek, pun je ovaj garderobe. Bok, iskreno ti kažem, bolje što nije bilo za kamere, ovo što smo vidjeli unutra, auto je svakako za kupovinu, ne znam ni sam kako sam mogao uopšte da propustim ovu ponudu. Uhvatio sam me na prepodne, onda nisam stigao da ih otpratim do kuće i ostali su u gepeku. Zaista, kad sam digao gepek, čulo se... Pa ima i milosti, pa mislim... Bok, ja dižem gepek, pali se neki meni senzor... Meni stvarno neprijatno. Pali se senzor i čuje se Marvin Gaye, let's get it on. Nisam stigao. Jako paprenu cenu od 10.000 eura. Pa od negde moraš da kreneš. Od negde se mora početi. Ne možeš krenuti od nule. Mislim... Ja iskreno... Kreneš, pa, pošto... ja sam spreman vama... Život se kruni. Kao što se ti i ja krunimo, oksidira, dolazi vreme, prolazi, oksidiramo svi, auto rđe i to se... Znači, moram da nabijem neku cenu da bi, ako krene da se kruni, da opet to bude nešto. Da se kompresuje. Ja sam spreman sledeću stvar da vam predložim. Ukoliko bismo mi mogli da razmenimo broj telefona, eto, nekad nedeljom pogledati neki utakmicu ili bilo šta... Važi, čućemo se, znam te fore, da. Ja sam spreman za vaše te savete da dam 10.500 eura i da se mi razilazimo. Vidi. 10, znači ajde cena je 10. Ja bih dao 10.5, samo eto ako može još koji savjet, jer ipak vidio sam i geprek, vidio sam sve 10.5. Pa bit ćeš u Beogradu lover broj 1, čoveče. Hvala, to mi inače pa bio to, cilj, pored ovih metal sirača. Pa ča, da li šta ti misliš, da momci kupuju auto zbog auta, jebemo se za metal i za lim, čoveče. Jeste, jeste. Pa razumeš, noga na monitor i to, jaaa, razumeš? Jeste. Jeste. Pa ti moraš da osjetiš vetar u kosi, ti moraš da osjetiš te devojke i to ludilo života koje ti Passat, jedino Passat može priuštiti. Ja, da sam ikada Boki kupovao novog Passata i da mi ovaj čovjek prodavao, ja bi ga kupio šta god da mi je čovjek prodao. Pa druže, gospodine... ako želiš za koju godinu da se ovako odevaš, da ovako živiš, Passat je za tebe broj jedan. Hvala vam, gospodine, 10.500 eura sutra donosi. Može. Hvala. Hvala vam puno.